izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Od sportista koji idu na olimpijske igre u Pariz, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić očekuje najmanje 10 medalja, a za svako osvojeno zlato uslediće poručuje nagrada od 200.000 evra. Tokom obilaska novoizgrađenog nacionalnog trening centra multifunkcionalne dvorane na Košutnjaku, poručuje da će država nastaviti da ulaže u sport i da će do 2027. obradovati sportiste potpuno novim sadržajima i dvoranama. Sa više od 15.000 kvadrata, Nacionalni trening centar predstavlja najsavremeniji sportski objekat u državi, ali i regionu. Izgrađen je u skladu sa najnovijim ekološkim standardima, a za potrebe međunarodnih takmičenja. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić prilikom obilaska poručio da je država preuzela sve na sebe kada je reč o realizaciji ovog projekta. Utrošeno je više od 20 miliona evra, a sve sa ciljem kako bi naši sportisti bili još više motivisani da našoj zemlji sa međunarodnih takmičenja donose još više medalja. Pritisak je uvek na najboljima. Uz te reči, predsednik Srbije Aleksandar Vučić hrabrio je sportiste u Nacionalnom trening centru da budu još bolji i uspešni na takmičenjima koja slede. Sportisti su prezadovoljni novom dvoranom. Kažu da se kada treniraju osjećaju kao da su u inostranstvu. Malo koji u Evropi i svetu ima ovakve uslove, iskoristite ih, radite, borite se i pobeđujte. Znate, nisu ljudi izmislili medalje za džabe. Medalje uzimaju najbolji. I cilj je da budete najbolji. Naše je da vam obezbedimo sve moguće uslove i ako se ne desi, sport je biće sledeći put. Rvači, džudisti, tekvondisti, karatisti i strelaci, svi oni sada imaju mnogo bolje uslove za treniranje. Projektovana po ugledu na najmodernije olimpijske centre, ova dvorana odgovara najvećim svetskim standardima. Teretana od 540 kvadrata, hiperbarična komora, sauna, prostor za fizikalnu terapiju, samo su neke od prednosti ovog centra. Sve što mislite da je za vas najbolje, mi ćemo da uradimo. U ovu smo halu multifunkcionalno uložili 20 miliona evra sa opremom. Nije malo ulaganje, nije malo ulaganje ni u održavanje, samo da to imate u vidu. Jer vi ovde uvek morate da imate najbolju opremu, morate da imate čiste relaks sobe, morate da imate čiste toalete, čiste sale, mora neko da plaća i struju, i vodu, i sve drugo, i država to preuzima na sebe da biste vi ostvarivali najbolje moguće rezultate, jer vi ste ti koji podižete ugled naše zemlje. Kako bi sportisti bili još više posvećeni svojim ciljevima, država je odlučila da ih dodatno stimuliše. Mi sad podižemo za zlatnu medalju na 200.000 evra nagradu, što mislim da nije beznačajno za bilo koga na svetu, tako da se sa zlatom vraćate. Pored izdvojenih celina za pojedinačne sportove, u okviru podzemne etaže objekat poseduje i 146 parking mesta, od kojih je 7 za osobe sa invaliditetom. Valentina Danilović, Blic televizija.